Pa devojke, u suštini sam zadovoljna svojim stilom za maturu, Barbie i Ken. Ali Kirill mi je dosadan, stalno govori ne volim ovo, ne volim ono. Inače, vidite, već isprobavam neku Barbie odeću. Ja sam baš srećnica sa kaubojima, možda bi trebalo da iznajmim i konja za maturu? Oh, Knopa, uradi to, ja obožavam konje. Ja sam ljuta na Martina jer govori ja nisam brat, razumeš? A ja samo govorim Martine, to je samo matura, šta ti nije jasno? Oh, ovi momci, oni ništa ne razumeju. Knopa, što je tvoj Tomas rekao? Tomas je srećan, kaže, dobro je što nisam Ken ili brat. Pa, devojke, sutra idemo u ludi shopping, razumete? Moramo da odaberemo odeću ne samo za sebe, već i za naše momke. Inače, Dano, tvoja torba odgovara Barbie stilu, pogledaj. Hoćeš mi pozajmiti? Sestro, daću ti sve što tražiš. A sada naš izlazak, ruka na kuk. I jedan, dva, tri. I još jednom, 1, 2, 3. Pa, mačkice, vežbate svoj ulazak. Koji stil ste dobile? Klasičan. Vi stvarno ne morate mnogo da se mučite, devojke. Da, dok se vi zafrkavate, mi devojke vežbamo. Da, imamo klasičan stil, tako da ćemo izabrati odeću brzo i efikasno. A vi nisam sigurna da ćete stići. Odlučili smo da ovo napravimo iznenađenje na maturskoj večeri. Da li ste spremni da čujete? Da! A, Kirile, prestani da me vučeš za kosu. Dina, možemo li da zamenimo stil? Ne želim da budem Ken. Kirile, stil Kena i Barbike je odličan. Definitivno bolje od rock'n'rolla. Narodi, slušate li nas ili ne? Društvo, nakon izbora kralja i kraljice, želimo da vam napravimo zabavu. Narodi, obećajte mi da ćete se dobro ponašati. Za zečice garantujem, mi smo lepo vaspitane devojke. Oj, nama je teško davati obećanja, okej? Narode, da li obećavate ili nećemo imati after party? Fiona će biti DJ.